pesma najbolje opisuje vaš ljubavni život? Moj ljubavni život, ajde kažem, kad zamišljam o Jorgovani. Stvarno ne bi znao to sad. Sad. Sneg je snežan. Mora da bude domaća, strana, nešto, koja god. Pa imah malo više. To bi morao da razmislim, ne bi mogao ovako na blic da vam odgovorim. Mora da bude ljubavna pesma baš ili bilo koja pesma? To ne znam, ne bi mogao sad to da vam kažem. Pa ne znam, iskreno, to je malo teže pitanje. One song of Taylor Swift. Volim Desanku Maksimović. Pa recimo, ono, sreća je lepo samo dok se čeka. Wow, that would be... Negde u daljini pogled mi se gubi. Kupi mi, majko, top.